Dobar dan i dobro nam došli na promociju prve knjige Ivane Tomić-Blečić. Knjiga Sama među ljudima. Izdavač je Svet knjige, urednik, glavni odgovorni urednik izdavačke kuće Stevo Ćosović je sa nama. Dobar dan, uredniče. Izdavačka kuća Svet knjige, inače, uskoro proslavlja svoj 28. rođendan i Ivana je imala tu sreću da bude jedan od retkih ljudi koji svoju prvu knjigu objavljuju za izdavačku kuću Svet knjige i da zadobije Stevino poverenje. Moje ime je Gordana Jež-Lazić, bila sam urednik, lektor i recenzent, jedan od recenzenata ove knjige. Drugi recenzent je Vesnica Kljajević, danas nije sa nama. Ivana Tomić-Blečić, diplomirani je inženjer Fakulteta organizacionih nauka, magistar ekonomskih nauka, odbojkašica i planinarka. Takođe je sertifikovani internacionalni NLP trener, a kao menadžer u ovoj oblasti svoje treninge do sada je imala priliku da izvodi u Beogradu, Nišu, Banja Luci, Podgorici, Tivtu, Beču, Londonu, u Španiji i Nemačkoj, još negde? Pa za sad je to to, ali... Dobro. Ova knjiga u stvari je i nastala iz Ivaninih treninga, ali ona u stvari počinje da nastaje kada je Ivana imala 12 godina. I mnogo toga u vezi sa ovom knjigom je u znaku broja 12. Svoju prvu pesmu Ivana je napisala kao 12-godišnjakinja za potrebe jednog literarnog konkursa. I pobedila. Kada smo dobijale datum prvog književnog predstavljanja Ivaninog i ove knjige u kući Đure Jakšića, bio je Petrovdan, 12. jul. Danas smo na 66. Međunarodnom Beogradskom sajmu knjiga, dakle opet u znaku broja 12. Pripadam onoj vrsti ljudi koji veruju u znakove pored puta. Kako je prva Ivanina pesma bila uspešna, tako je uspešna i ova knjiga. Ona je do sada imala 4 predstavljanja, od toga jednu u Beču. Sledeće nedelje izlazi u engleskom prevodu. To je veliki uspeh za jednu knjigu. Imala si mnogo intervjua, Ivana? Pa da, nekako bilo je puno interesovanja i ja iskreno nisam očekivala ni takvu pažnju, niti interesovanje za knjigu i kada smo se dogovarali oko tiraža, vi znate da sam ja krenula stidljivo, ma hajmo 100 komada, bit će familija i prijatelja da to kupe, pa smo onda otišli na 200, pa na 500 i ono što ja mogu isto sa zadovoljstvom da kažem da smo mi već štampali drugo izdanje, tako da potpuno nešto što ja nisam očekivala, da i ljudi koji nisu moji prijatelji i poznanici, što je većina vas, ajde da kažem ovde danas, i tekako čitaju ovu knjigu, kupuju i traže, tako da je meni to jako veliko zadovoljstvo. Ivanina knjiga je takođe u znaku broja 12 i po broju poglavlja. Ima 12 poglavlja. Prvo poglavlje je detinjstvo. I u prvom poglavlju je objavljena tvoja prva napisana pesma u životu. Retko se pesnici odvaže da objave svoju prvu pesmu. Pa da, meni je to nekako bilo jedino moguće kao takvo, jer da nije bilo te prve pesme koje, ne kažem, mene inspirisala, ali ja sam tada otišla, dobila sam Kolarčevu nagradu i otišla sam u kuću Ilije Kolarca i tada smo ja prvi put bila u društvu pisaca, pesnika, prvi put sam videla šta to znači zapravo da ti tvoje neko delo bude objavljeno u knjizi i tada sam prvi put poželjela da jednoga dana imam i ja neku svoju knjigu, tako da ova čitava knjiga zapravo je nastala inspirisana tom prvom pesmom i nije bile nikakve druge mogućnosti sem da upravo ova knjiga i počne tom pesmom. Iako razmišlja o pitanjima savremenog života, Ivana u svojoj knjizi kreće od zavičaja, a njen zavičaj je podneblje Zlatnog Bora i ona ga i svojim životom i ovom knjigom predstavlja na najlepši mogući način. Ivana, žena u poglavlju detinjstvo, predstavljena je vrlo autentično. Pa da, to je onako jedan, najde da kažem, sukob u meni, ogromna ljubav prema tom kraju iz koga sam potekla, dakle, moj otac i uopšte odnosa prema ženama i ćerkama u celoj toj priči, tako da čitava i ova knjiga i sve ono što sam pisala jeste zapravo mirenje tog sukoba u meni između ljubavi
i neke nepravde koje sam ja osjećala tokom svog detinjstva, tako da pobedila je ljubav. Ja jako volim Zlatibor, jako volim svoj kraj i toliko mu se rado vraćam i znaju svi ovde koji me poznaju, a imala sam prilike i mnoge prijatelje tamo da ugostim. Kada god je onako nešto teško, kada sam na nekoj životnoj prekretnici, dilemi, ja volim da odem tamo i miris te trave i taj krajolik, ta priroda nekako potpuno me uzemlje i vrate sebi, tako da definitivno ljubav prema Zlatiboru jače od možda nekih nepravdi koji sam i ja kao devojčica, a možda i žene tamo doživljavaju i danas. U jednu sam sigurna. Na Zlatibor se Ivana neće vratiti samo kao autorka ove knjige. Vratit će se kao autorka još jedne knjige. Za 8. mart Ivana planira da izađe njena knjiga ljubavne poezije, knjiga posvećena ženi. Druga knjiga Ivane Tomić-Blečić, koja je u ovom trenutku meni poznata, a vama će biti poznata negde posle nove godine. Tako je, tako je. A ono što nisam stigla ni sa vama da podelim, pošto sam juče dobila poziv, naime, iz sela sa Zlatibora, dakle, moj tata i moj profesor sa fakulteta, koji imao prilike da isprati u medijima i ovako da čuje prosto da sam ja izdala knjigu, a on je dosta aktivan vezano za neke organizacije u našem rodnom kraju, tako da me je baš juče kontaktirao sa željom da napravimo promociju knjige i u mom selu, tačnije negde u tom kraju, vratno će to biti Sirogojno, tako da to je nešto sad najnovije što sam juče krenula o tome da pričam. Divno. A ovo je inače poetsko-prozna knjiga. Tekst, prozni tekst prati pesma i tako ide od početka do kraja knjige. Za Ivanu bi samo trebalo reći da ona pripada grupi savremenih autora i u svom poetskom i u proznom izrazu. Njeni prozni tekstovi su u stvari meditacije o najvažnijim pitanjima koje nam se u našem savremenom svakodnevnom životu nameću. Detinjstvo, reč, granice, sloboda, rast, samoća, vreme, identitet, beg, vrednosti, skrivanje, hrabrost. Ivana se kao ceo taj talas savremenih mladih autora gotovo buntovno obračunava sa apsurdom ljudskog postojanja danas. Ja bih ovako ovoga puta, ako se slažete, preskočila i Zavičaj i Tek mi je 12. To su pesme koje sam i tekako čitala na promocijama i imali ste prilike da ih čujete. Ja bih se osvrnula na moju pesmu Prva ljubav, koja je takođe nastala jako, jako rano. Imala sam tada nepunih 13 godina i zapravo je posvećena mom prvom zaljubljivanju i odljubljivanju. A pesma glasi ovako. Kada smo bili klinci, volela sam te. Da, onako kako vole klinke, bez trunke šminke. U mome oku bili su neki stidljivi poljupci i ljubavnih pesama odlomci. I nisi znao tada da klinke najviše vole, prateći te zaljubljenim okom od kuće do škole. Sada smo veliki, čitav svet se pred nama otvorio i jurimo da ga istrošimo, iscrpimo. A ja te ne volim više, jer nisam više klinka i zanima me šminka. U uglu sede bačene moje lutke, a kraj tebe prolazim ćutke. Da, velika sam, čini mi se da sve mogu, ali one godine moje prve ljubavi zaboraviti ne mogu. Postoje pesme i tekstovi u ovoj knjizi koje biste mogli da čitate i ako ste dete. Zato što ova knjiga u stvari prati razvojni put odrastanja jednog čoveka. I kasnije, kada dolazimo do onih zrelijih pesama, onda u stvari susrećemo probuđenog, buntovnog intelektualca. To već ne možemo da preporučimo deci, ali zašto govorim o detinjstvu? Zato što je u mom računaru i početak Ivanine knjige za decu, Ivanine prve knjige za decu, koja takođe treba da izađe sledeće godine, prozna knjiga, priče za decu. Govorimo o autoru u kojem se probudila kreativnost. Ispitujući kutke naše duše, pokušavajući da razgovara sa ljudima i da pomaže ljudima,
Ivana je u stvari u sebi probudila talenat koji joj je Bogom dan. U drugom poglavlju Ivana između ostalog kaže: reči su moje oružje. Reči su zaista bile tvoje oružje, Ivana. Pa da, nekako od detinjstva i ja i svi članovi moje porodice volimo da pričamo, volimo da držimo govore, tako da nekako je to nešto što je meni blisko. Od uvek mi je išlo sa rečima i pesma koju ću sada pročitati jeste nešto što se nadovezuje na jednu izreku koju sam ja čula u 6. razredu osnovne škole, koja je ostavila jak utisak na mene, a koja kaže: jezik kosti nema, ali kosti lomi. I šta je to zapravo što mi možemo rečima da učinimo i sebi i drugima? Ova pesma nastala onda kada je neka reč polomila kosti u meni, tako da evo čućete sada kako to zvuči. Reč, udarac, oštar bol, udah, izdah, proći će. Osmeh i glava gore, stresem, otresem, nije mi ništa. Dobro je, ništa se ne poznaje. Idemo dalje. Seti se nečeg lepog, misli o nečem drugom. Diši, pusti, pulsira, tamo gde je rana. Zarasta da ne prođe nikad. Posle ovakvog patosa dolazi poglavlje granice. Svi smo se mi ponekad zapitali gde su naše granice. Koliko daleko ćemo u svoj svet pustiti ljude? Koliko ćemo dozvoliti da budemo zloupotrebljeni? Koliko ćemo dozvoliti da naša dobrota bude shvaćena kao nečiji neograničen prostor, čini mi se? Otud u poglavlju granice imamo naslove: granice mog sveta, sve je ovo ovde moje, ali Boga mi i naslov marš. Te teške reči, nažalost, u teško vreme ovog doba ušle su i u književnost, a Ivana ih obrađuje na najlepši mogući način. Pa meni je ova tema ličnih granica, to većina vas ovde i zna, jako nekako značajna i to je moja celoživotna tema, zato što je nešto sigurno na čemu najduže radim i verujem da ću raditi čitavog života, jer nisam nešto dobra sa granicama, da budem odmah načisto. Tako da bih tu voljela da pročitam jednu priču koja će vam možda na najbolji način predstaviti moj stav o ličnim granicama. Hoću samo i da se nadovežem na ovo što ste rekli, marš. Ono što sam ja iskustveno primetila, da onog trenutka kada pustimo nekoga jako u svoj život, u svoj prostor i kada želimo da uspostavimo te granice, negde sam početak je uvek takav da smo malo agresivni, da krećemo agresivno da branimo te granice, dok se nekako stvar ne izniveliše i dok ne budemo ponovo u stanju da to radimo na neki mnogo konstruktivniji način. Tako da pesma Marš koju ste pomenuli je nastala u jednom trenutku agresivnog branjenja sopstvenih granica. A zapravo priča Sve ovo ovde moje je govori o tome kako su nastale sve ove pesme na temu ličnih granica. Učili su me da je ljubav davanje, prilagođavanje, pravljenje kompromisa. Negde sam ispustila činjenicu da je ta ulica dvosmerna, pa sam silno želela da se svidim, da budem po meri, da se uklopim. Uporno sam pokušavala da budem dobra, samo ponekad razmišljajući da li sam dobra. Kada sam spoznala granice, otkrila sam i koordinate svoga sopstva. One međe preko kojih se ne ide i za kojih se nalazi tuđa teritorija. Na tom putu naučila sam kako da sačuvam svoju sopstvenu. Osmehom i prkosom. I zatim i stihovi na ovu temu. Sve je ovo ovde moje. Sve. Tako stvari stoje. I moram tu istinu sebi da ponavljam i da tu lekciju stalno obnavljam. Ponavljanje je majka učenja, a ja sam negde zapela, koje kuda se zanela. Sakrila sam se u nekom kutku i tražila dijamant u običnom oblutku. Van sebe negde tragala za smislom, vodeći se odlukom suvislom da mi neko drugi pruži ono što mi treba. I verovala detinje da ispod ovog neba postoji jedan takav čarobnjak što može da učini da ne budem duševni samotnjak.
pa sam od sebe otišla da bih se sa njim pronašla. Ali javaj, kad sam stigla tamo, pogledah se u ogledalo i rekoh sebi, vrla damo, šta sada možeš da ponudiš kada više ni sebi ne umeš da se svidiš? Jer dugo sam hodala uvučenog stomaka, pravih leđa, uvek jaka, trpela do pucanja, pustila da mi se u intimu ulazi bez kucanja. I sad bih malo unutrašnjost da preuredim, da stvari kako meni paše uredim. Kome se sviđa, dobrodošao. Šta? Nije ti lepo? Aj ti sa srećom tamo kud si i pošao. To je u stvari taj šarm u izrazu Ivane Blečić-Tomić, koji privlači njene čitaoce, koji im je blizak, koketira sa njihovom svakodnevicom. I u sledećem poglavlju Sloboda Ivana kaže: veruj u sebe. Govoriš o samopoštovanju, ali istovremeno moram da spomenem i naslov Sama svoj vitez. Iako se knjiga zove Sama među ljudima, moram da kažem da bi slobodno mogla da se zove i Sama svoj vitez. Da, pa ajde onda da odmah pročitam tu pesmu. Onog trenutka kada počnemo da verujemo u sebe, postajemo sami svoj vitez. Tako je, tako je. Da se ja najbolje izrazim stihovima, da ne filozofiram mnogo. Sama svoj vitez. Ja nisam baždarena da budem sluga. Pokorna, to je neka realnost druga. Ne može shvatam ko poziv na akciju. Krećem, grabim, vučem i ne čekam tuđu reakciju. Dišem duboko svoju slobodu i svaku prepreku porušim u hodu. Ja onako iz hobija prkosim i najlepše na svetu umem da se ponosim. Rođena za nepripadanje, ne biram i za drugog zaklanjanje. Ne tražim gomilu da mi da siline. Kada me neko navodi, mene želja za delanje mine. Ne čekam odobravanje i dozvolu. Ja sam jedini vitez na svom okruglom stolu. Ratnica svetlosti što je mač zasukala, od ljubavi oštrica odložena i otupela. A iz te slobode rastemo. Ivana kaže: rasti, penji se, leti. Pa da, ja sam nekako dugo nosila u sebi taj imperativ, pošto je definitivno to celoživotno učenje moja velika vrednost, nosila sam imperativ da stalno mora da se raste, da stalno mora negde da se ide napred, da stalno moramo nekako da napredujemo. Međutim, postoje neki trenuci kada trebamo i da se malo primirimo, ćutimo, čekamo, postoje neki trenuci kada treba i sve da počupamo da bi moglo nešto iznova da izraste. I upravo ću sada pročitati jednu priču koja govori o tome kako nekada, da bi nešto novo izraslo, zapravo moramo da mu pre svega napravimo mesta, a priča se zove Rušenje. Učeći o sebi, počela sam da se osjećam kao puž u kućici. Poželela sam da izađem. Postalo mi je tesno. Kada sam jednom to osetila, znala sam da nema nazad. Da ta kućica koju poznajem više nikada neće biti moja slobodica. Zato sam krenula dalje, u nepoznato, putem kojim se ređe ide neznanim predelima. Bolelo je, padala sam, pomišljala, ma šta mi je sve ovo trebalo? Uspela sam i opstala. Da bih otišla dalje u neistraženo sa druge strane straha tamo gde život počinje. Da bi od gusenice postao leptir, potrebno je da se izbriše stari identitet. Odbaci, isprva gledano uništi, iščupa, poput mlečnog, krtog, poroznog zuba koji bi ispadne da bi napravio mesto novom, trajnom i snažnom. Boli taj proces, ali iz njega izlazimo baš tako kao i leptir ili zub, lepši, snažniji i postojaniji. Nekada moraš da porušiš da bi iznova gradio, sve da počupaš da bi ponovo sadio. Moraš sve da proliješ da bi imao gde da naliješ. Na čistom platnu sliku da praviš. Sve što si bio u zaborav da staviš. I ruho svoje da svučeš da bi mogao novo da obučeš. Da bi se gradio, da bi u sebe nove vrednosti usadio, da bi se nalio znanja i mudrosti, moraš katkad da se približiš tački gde razum odpozdravlja ludosti. I što su veze jače, to duša više plače.
jeca i cvili nad svim onim što smo nekada bili. I tek tada, porušeni do temelja, lišeni očekivanja i želja, možemo iz početka. Do onog najvrednijeg imetka, onog ja kojem težimo i od koga iz straha, nepoznanice i kukavičluka istrajno bežimo. U 6. poglavlju Samoća jeste i naslov ove knjige Sama među ljudima. Postoji jedna anegdota, pričala mi ju je Ivana, pričao mi ju je Ivanin suprug. Kada Ivani stigne inspiracija, ona jednostavno ustane od stola i ako se nalazi u restoranu, sedne sa strane i mora da zapiše pesmu. Istog trenutka. Mnoge pesme su pobegle svojim autorima zato što nisu istog trenutka zapisane, ali ti ništa ne prepuštaš slučaju. Pa tako je, nekako, jednostavno, barem kod mene tako funkcioniše, ali kasnije kada sam pričala sa svima vama koji pišete, definitivno dođe inspiracija, neka situacija, neka emocija krene i to je trenutak koji mora da se uhvati, kao što i fotograf ne može da slika predivan predeo sutra ili prek sutra, već onda kada ga ima pred okom, tako i nekako pesme nastaju onda kada reči krenu iz srca, a to se eto dešava i u razno raznim situacijama. Tako da, ja ću pročitati sada pesmu Ako se slažete same među ljudima, zato što su me mnogi pitali zašto se ova knjiga tako zove i puno puta sam to do sada objašnjavala, a zapravo ova pesma koju ću sada pročitati zaista i govori o samoći, odnosno o usamljenosti koju ja kao tako vidim jedan trenutak u kome smo tužni, napušteni, neshvaćeni, dok samoću vidim kao slobodu darovanu da posvetimo vreme sebi i nešto kao što danas jako vrednujem i jako cenim. Tako da evo jedne pesme o usamljenosti koja je nastala u tako nekom trenutku u velikoj gužbi, a možemo i tada biti sami. Usamljenost je kada si u gomili, raduju se ljudi, jeli, pili, veseli, a tebi srce vrišti i teret misli tišti. Usamljenost je kada suze u dušu vraćaš i sama svoje poraze plaćaš. Usamljenost je kada se trudiš među ljudima, a steže te jako u grudima. Kad samo želiš u sebi da se izgubiš, za uzvrat osmehe, reči i besmislice sa drugima deliš. Usamljenost je kada te ne poznaju, a svi se u tebi prepoznaju i polažu pravo na tvoje slobode. Kada se pitaš gde te to vode sati i sati sa ljudima koji te ne osjećaju, i razgovorima koji te samo podsjećaju da na ovom svetu celom ostaješ sama, dušom i telom. Čini mi se da si sama među ljudima bila i kada si osvajala planinske vrhove. Pa da, znate, ono, na vrhu je najmanja gužva, tako da uvek smo tamo sami. A neke od tvojih pesama su komponovane. I neko ih danas izvodi za nas. Tako je. Ja ću sada da se zahvalim Rajku što ovo, on je, ima najveći 100% učinak na promocijama, već četvrti put je sa nama, ali definitivno onaj trenutak koji svi sigurno čekaju jeste trenutak kada će on odsvirati pesmu Na svetu jedan kutak. To je pesma koju on komponovao po mojim stihovima i mogu da kažem da je nekako ona ispala toliko, barem za mene, predivna, a vidim da i svi vi kada je čujete na sličan način reagujete i negde smatram da je taj spoj divne reči i još lepše muzike najbolji način da neki stihovi žive. Koliko puta osjetiš taj jedan trenutak kad je sve na svetu jedan jedini kutak u kome možeš da se skriješ, da pustiš tugu, da se skotrlja, dok njene oči sniješ. Koliko puta zalutaš na neka mesta nepoznata, koliko puta želiš, al atmosfera te ne hvata, koliko puta pevaš i onda kad ti se plače, koliko puta miran sediš dok srce pod bluzom ti divlja i
skače, koliko tura okreneš, život ne potrošiš, koliko stihova izdižeš, godina me prkosiš, koliko pesama poručiš, na koje ne stigne red, koliko večeri orožiš, a nepredvidivim je sled. Pogodi šta peva društvo pored, koliko puta častiš, jer Bože takav je red. Koliko puta gledaš priliku za drugim stolom, koliko često je se odrekneš uz odgovornost i sa bolom. Koliko tura okreneš, život ne potrošiš, koliko stihova izližeš, godina me prkosiš, koliko pesama poručiš, na koje ne stigne red, koliko večeri oročiš, a ne predvidi ni mjesled. Koliko tura okreneš, dok život ne potroši. Bio je to Rajko Đoković, čućemo Rajka još jednom. Rajko inače pravi odlične atmosfere na Ivaninim književnim večerima i mi ga svi rado slušamo. Ivana, vreme. Govorimo o prolaznosti, ali tvoje razmišljanje o prolaznosti je specifično. Tako je. Pa da li ste čuli priču o ostrvu jednoga dana? Sigurna sam da ste u svom životu to mesto posetili više puta. Da ste u njemu proveli dane, nedelje, možda i mesece. Ostrvo jednog dana je ono mesto na koje odemo svaki put kada izgovorimo. Jednoga dana bavit ću se poslom koji volim. Jednoga dana otputovat ću na tu željenu destinaciju. Jednoga dana upisat ću se na časove pevanja. Jednoga dana provodit ću više vremena sa dragim ljudima. Jednoga dana napisat ću knjigu. Jednoga dana usudit ću se da rizikujem. Priznajem, bila sam gost na ovom ostrvu u jednom periodu svog života, možda čak i domaća. A znate li kada život zapravo počinje? Onda kada sa ostrva jednoga dana otisnemo se u nepoznato. Onim vodama koje nas nose tamo gde nam srce ište. Ivana je divan sagovornik i njeni moj dogovor je da ovu knjigu predstavljamo ovako, kroz razgovor. Moram da kažem da njena knjiga stoji tik pored fotelje u kojoj pijem kafu i da je često otvorim. I naročito otvaram poglavlje Identitet. Zato što tu ima nekoliko tekstova, proznih i poetskih, kojima se vraćam. Ko sam? Da žmurim ili da žurim? Majka, oni koji se zrcale, jer kada kaže biti sam među ljudima, Ivana u stvari kaže imaj hrabrosti da budeš svetlost, da budeš svoj i da takav svetliš. U meni ja, umetnost življanje. To su moje omiljena poglavlja. Ja sam nekako eto izbora da na ovoj promociji sada više čitam prozne tekstove, zato što su pesme toliko već zaživjele i svi kada me sretnu kažu, jao, pa ti si napisala knjigu pesama. Da, jesam, ali obzirom da ova knjiga sadrži i prozne tekstove, eto ja ću se potruditi da malo vam približim i taj deo i da možda i taj deo više zavolite. Identitet i individuacija. Naš identitet se gradi, menja, oblikuje i raste. Sa nečim dođemo na ovaj svet. Nazivamo to karmom, genetikom, karakterom ili dušom, u zavisnosti od onoga u šta verujemo. Onda nam se desi život. Svako iskustvo, svako poznanstvo ostavlja traga na nama. Ljudi koji nas okružuju, priče koje su nam pričali, čine da smo danas ljudi kakvi jesmo. Mi smo proizvod nasleđenog i stečenog i jedni i drugi utkani su duboko u svaku našu poru. Šta je starije, ne umem da vam kažem. U jedno verujem. Naš zadatak u ovom životu je, rekla bih, da ono što smo nasledili od predaka prihvatimo i uvažimo, te da mu se svojim činjenjem damo lični pečat i smisao, u skladu sa onim što želimo da budemo. Zato verujem i da se čovek u životu dva puta rodi. Jednom biološki i ovaj čin nije deo našeg izbora.
a drugi put kada odluči da odgovornost za svoj život i svoje biće uzme u svoje ruke. E, taj dan biramo sami. Tog dana počinje individuacija, proces integracije ličnosti i diferencijacije od opšteg, zajedničkog i kolektivnog. Koliko vredi taj osmeh u koji ceo moj život stane? U stvari, šta radi svaka majka? Sve će dati za jedan osmeh svog deteta i to je definitivno moja najdraža pesma. Nakon ovog poglavlja imamo poglavlje Beg. I ti kažeš kako se beži iz sopstvenog života. Da. Zašto beži? Pa ovo poglavlje je nastalo za sve one afektivne misli, radnje, svih nekako imamo u životu. Ja prosto mislim da ne postoji mogućnost da mi 100% kontrolišemo i svoje reakcije, i svoje emocije, i svoje činjenja i da sigurno svi to negde imamo u svom iskustvu, situacije kada nismo bili ni u svom razumu, ni u svom telu, ni u svom autentičnom ja, zbog toga što nas je nešto jako povredilo, jako izmestilo. Tako da zapravo ovo poglavlje je posvećeno pesmama, ali ja sam imala neki svoj način kako da ne povredim druge ljude tada kada se tako osjećam. A moj način je bio da te svoje teške, ljute, prkosne, besne misli i emocije stavim na papir. Tako da ovo čitavo poglavlje zapravo nastalo u tim mojim afektivnim situacijama, u situacijama kada ja bežim od sebe same i od drugih da ih ne bi povredila nekim stvarima koje mogu da budu jako teške u tom trenutku. Tako da je beg u stvari postao novi kreirani svet. Tako je i uopšte u ovom poglavlju dosta govorim o tome, ajde sad da kažem pomalo i sa stručne strane, šta se dešava u takvim situacijama kada mi nismo sasvim svoji i kako mi zapravo i odakle reagujemo i dajem i kroz stihove čak nekoliko i saveta i načina i preporuka kako da se u tim situacijama vratimo sebi, kako da duboko dišemo i ponovo onako budemo u stroju, zauzdamo te divlje lude konje koje nas povuku na razne strane i vratimo se u onog ponovo konstruktivnog ja. Dolazimo do poglavlja vrednosti. Moram da vam ispričam anegdotu. Kada smo se Ivana i ja, u stvari prvo sam pročitala Ivanin rukopis, a onda smo se nazve srele. I onda sam mi rekla, slušaj, ja o NLP treningu ne znam apsolutno ništa, ali kako ti stojiš sa Bogom? U stvari, vrednosti o kojima Ivana govori u ovoj knjizi su hrišćanski utemeljene i da nisu, ne bih ni ja danas sedela ovde, ne bi ni Steva sedeo ovde, zaista jesu, ova knjiga etički i estetski je hrišćanski utemeljena i u poglavlju vrednosti ima, čini mi se, najviše reči o tome, jel da? Pa da, ja nekako to nije bila moja namera, ali u suštini, barem ono što moje iskustvo pokazuje, ja sam to i sa vama podelila, ja sam imala i sveštenike na svojim treninzima, na svojim edukacijama, ja sam imala jednog dragog kolegu koji je rekao u jednom trenutku, ti samo ovdje još da dodaš i da ubaciš veru i da govoriš o Bogu i mi svi učimo iste stvari. Tako da, ja u suštini mislim da dobro u čoveku je isto i kakvom god mi ga metodologijom upisali i kojom god ga metodologijom razvijali, ono što ja duboko i suštinski verujem jeste dobro u ljudima i u taj potencijal da budemo bolji i da to dobrotu u sebi negujemo, tako da negde, eto, ispostavilo se da ta moja verovanja i te moje vrednosti apsolutno kao takve jesu i nešto na čemu se hrišćanstvo zasniva i da je vrlo, vrlo blisko i meni je zbog toga neizmjerno drago. Da, i bilo koja religija u suštini. Hoću da kažem da u stvari poglavlje vrednosti negde i ostatak knjige i zatvaraju krug sa onim početkom i sa onim vrednostima koje si navela u poglavlju detinjstva, a koje si usvajala na svom Zlatiboru. Skrivanje. Govoriš o maskama. Zaista živimo u svetu maski. Ne mislim samo na one fizičke maske koje smo nosili, nažalost, u ovom teškom vremenu iza nas, nego u svetu nevidljivih maski.
Pa tako je. Ja kada govorim o skrivanju, čak više i mislim ono skrivanju i sklanjanju onog pravog ja, jer dosta smo sada svi vidljivi, dosta smo na sceni, dosta smo na pozornici, dosta smo, ajde da kažem, transparentni, ali moja uvek tema je bila da gledam šta je to šta zapravo ono što mi skrivamo, a najčešće skrivamo svoju autentičnost i svoju ranjivost. To je nešto što sam i ja dosta dugo u svom životu radila i evo tako je nastala jedna pesma upravo na tu temu. Ne tražim ništa, samo pravo na tugu, da mogu kada poželim da prigrlim i onu drugu, onu koja se plaši i ne zna kako dalje, onu što bi da se sklupča i od sebe daleko pošalje i ljude i brige i njihove boli, onu koja bi da boluje i da je neko voli, u tišini svoga bića da vida svoje rane, da svačija muka na tren samo stane, da se zamrzne kao igri dečijoj i da sebi minut samoće pre no što se vratim priči svačijoj. Ne tražim ništa, samo pravo na slabost, dozvolu da ne igram radost u baš svakoj predstavi. Ja bih da dobijem ponekad sporednu ulogu, da otaljam, da zabušim, da nekada i to mogu, da nisu svetla uvek uprta u mene i da nije dobro samo kada izvrsno krene. Ja bih pravo na prosečnost. Ja bih oproštaj za nesavršenost. Ja bih da udahnem bez očekivanja da uvek preskačem lestvicu postavljenu visoku. Ja bih da slobodu da zaronim duboko, bez da se pravdam što me nema. Ja bih da mi biće ponekad lenjo drema, bez da se čude i ljute i da mi svašta slute, svi oni koji se kupaju u mome smehu, što se pod moje kute skriju kao pod sigurnu strehu koja ih čuva i štiti od svega što je bilo ili što će biti. Ja bih da mene neko primeti i da me takvo ranjeno snažno oseti, bez da se prestravi, samo zagrljaj i prihvatanje da me preplavi. I meni je zato želja da ova pesma koju ću, barem ja poslednju, pročitati, bude pesma koja onako odiše i snagom i optimizmom i verom da je sve moguće. Ona se zove Ustanem, padnem, ustanem. Za mene odustajanje nije opcija. Ustanem, padnem, ustanem i čuvam svoj bol kao prava cicija. I ja ću iz ovog rata izaći kao pobednik. Ne treba meni od drugih spomenik. Idem dalje uzdignute glave, obeležena trofejima koje samo ožiljci prave. I nema te bitke u kojoj se upustila ne bih, sve dok u tom pohodu ostajem verna sebi. Pa kad skočim brzo, kao u hladnu vodu, stisnem zube i plašim se u sebi tek kada svi drugi odu. Pa u miru ližem rane i skupljam snagu za bolje dane. Jer oni uvek dolaze, do njih moje noge čvrsto, odlučno gaze. Ko drumski ratnik, večno na putu, završim jednu, pa biram novu rutu. I svaka je nemoguća na početku, a onda joj se šeretski osmehnem na posletku. Zaista mi je bilo zadovoljstvo da Ivana objavi ovako jednu divnu knjigu u našoj izdavačkoj produkciji i uskoro, kao što je Goca najavila, uskoro će treba štampati englesko izdanje na engleskom jeziku i da još jednom naglasim da je zaista bilo divno sarađivati sa Ivanom i sa Gocom sve vreme u pripremi, redakcijskoj pripremi povodom izdavanja knjige. Ivan, i meni je bila čast da sarađujemo sa Svetom knjige i da sarađujemo i dalje. Hvala vam što ste nas prihvatili. U svoje ime vas pozdravljam, zahvaljujem vam što ste u ovolikom broju posetili Ivanino prvo sajamsko predstavljanje. Vidimo se sledeće godine na istom mestu ili na nekom drugom mestu sa Ivaninim novim knjigama. A Rajko Đoković će vam ostaviti sećanje na ovaj književni susret muzikom. Da spežem na žena prošlog srca, sve radi po planu i raduje se novom danu,
ništa teško nije, svoju tugu vešto krije. Duboko dublje u krajeve nepoznate, slaže sva razočarenja. Ona što vole i minute i sate, a opere pesme, djeca je da čuje, niko ne sme. Preko toga uspravan stav i zadržan u sebi vapaj. Ko su komadi sunca zadene i daje lepši praznični osmjeh odene. Nasmijana žena okrnjenih snova, život uprkosi i tajnog svojih krst nosi. Sebi osrće, brda i planine pokreće, sama svoj gospodar i svoje sreće tamničar. A odred pesme, jer se je da čuje, niko ne sme, a preko toga uspravan stav i zadržan u sebi vataj. U kosu komadi sunca zadene i najlepši praznični osmeh odene. Nasmijana žena tužnih očiju, dobrodošli u patnju ničiju. I poriče, dok duga u bujanju, bujaj niče. U svoja četiri zida, sa cveta svojih želja, jedan po jedan, sankina. Onda red pesme, djeca je da čuje, niko ne sme. Preko toga uspravan stav i zadržan u sebi vapaj. U kosu komadi sunca zadene i najlepši praznični osmeh odene. Nasmijana žena neobične lepote, imaš li hrabrosti da razotkriješ sve njene grozote? Thank you.